Evo, posle, ja mislim, 103 dana i posle 24 sata na motoru ulazim u Srbiju. Nemam u osvi dana stvarno u rađanje sunca, ali ne mogu mnogo ni da pričam i velike reči da upotrebljavam, mrtav sam, umoran. Dan je počeo prelaskom Gross Glocknera i onda šetnjom kroz cele Dolomite, 3 Ćime, Paso, Pordo, sela, mislim, pola Dolomita smo prošli i onda smo u trenutku odlučili da je ovo, osjetio sam negde ispred Pordenone, tačno, da je ovo putovanje gotovo i da hoću da dođem kući. Onda sam vozio još tih posle 500 i nešto kilometra Dolomita i još 700 i nešto kilometra do kuće i evo, kažem, juče u 8 sam seo na motor, sad je negde malo pre 8, rađenje sunca, sad je negde 7, ulazak u Srbiju. Šta da kažem, posle toliko dana takav povratak je jedino odgovarajući. Eto, idem kući. Došlo vreme da idem kući.